Gospodin Mladen Šarčević, ministar prosvete, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dragi roditelji, draga deco, krećemo u školu za desetak dana, to već dobro znamo, pripreme su u toku, ali posebno je za početak da se posvetimo prvacima i petacima i uvek kad se polazi u školu ili kad se kreće u peti razred, kaže, e sada, ali dolazi do nekih promjena, od 1. septembra učit će prema izmenjenom planu i programu. Šta konkretno sve to obuhvata? Ta priprema je trajala godinu i po dana, donošenje novog zakona o sistemskom obrazovanju. Hteli smo da promenimo ono što je najgore u učenju i nastavi, a to je da deca bubaju. Da kažem ovako žargonski, znači odnosno da mu nastavnik prenese sadržaj, da ga on kući nauči, da ga preslika pisano i usmeno i da to traje dokle traje. Znači promjena načina je očekivano učenje prema ishodima. Deca sada rade koncepte, znači da mora više nastavnika da objasni u pojavu. Na fenomen i deca moraju da to primene kroz neki vid projekta. Znači učenje i sarazumevanje, tako je, i funkcionalno znanje. Funkcionalno znanje, to je ono što mi na PISA testovima nikad nismo domakli mnogo, jer znamo mnogo informacija, ali ne znamo kako da to primenimo u praktičnom životu. I ova paradigma promjena učenja i nastave je upravo počinje sada prvi peti razred i prvi gimnazije. Znači, tako su to reformska tri stepenice, ono od 7, 11 i 15 godina i svake naredne godine drugi šesti. Znači, uzvonilo je kampanjcima, bubalicama, jer se nešto nisu baš pokazali u praktičnom znanju, u životu. Nisu baš uspeli, zaboravili su to što su naučili na brzinu. Nije tačno, jer istina ima dosta nastavnika koji su to shvatili sami i niko im nije branio da sad u sistemu primenjuju neke od tih stvari. Nikakvi zakonski okvira nije bilo da oni... Ne, nisu imali okvira njih sada, plan i program upućuje na među predmete kompetencije. Znači, mi smo vratili onu zdravstvenu komponentu koju kad ljudi kažu pa nema zdravstvene edukacije. E, sad ima. Naravno da je najbliža nastava fizičko, ali i biologije. Tako da, zavisnosti ako uče na tome, oni će to raditi zajedničkim timskim radom i deca će to prepoznati kroz zaista neke projekte kojim završavaju ciklus. I onda imamo tu teoriju da kad dođemo jedne godine u PISA testove po ovim modelima, bit ćemo vrlo uspešna zemlja. Ali mi često kad putujemo, kad vidimo prugu Beograd-Bar, kad vidimo Đerdap i centralu, kad vidimo neke fabrike, privredna čuda, što su neke generacije ranije napravili, to su ljudi bili i bez neke velike škole, i bez neke nove tehnologije. Oni su to svojim rukama napravili. Nove generacije ni izbliza nisu sposobne za tako neki veliki poduhvat. Jer je ono što su oni učili nije bilo primenjivo u praksi. Pa ima i toga, mada ja bih uvek pohvalio ono što su naši univerziteti stvarali, znači vrhunske inženjere, ove gazele i čuda i sve to je... Ali žao nam je što većina od tih ljudi je otišla... Jeste, ali imamo šansu da ih zadržimo, imamo šanse da ih i pomalo vratimo. Nisu odjednom ni otišli, znači to je bio čitav proces i to je krenuo raspadom zemlje, sankcijama, ratom, vojnim obavezama. Neki su posle rata pokušavali da se vrate, pa su razočarani i otišli bespovratno. Ali imamo sada bolji društveni proizvod, imamo veće ulaganja u privredu, veće ulaganja u nauku. Imamo pozitivne primjere, recimo Institutu za fiziku gde radi preko 20 stranih istraživača. Institut za digitalizaciju poljoprivrede u Novom Sadu će raditi preko 120 stranaca doktora nauka. Mi imamo sad 26. dolazak Američke nacionalne fondacije u Beograd, veliki naučni skup, gde ćemo mi kao jedna mala zemlja imati s njima direktan ugovor bilateralni, što je jako velika stavka za veličinu zemlje Srbije. Idemo novi zakon u Skupštini u septembru koji će biti poseban fond za nauku, znači koji govori da i privreda i druga ministarstva tu mogu da očekuju da plasiraju sredstva i da se kroz inovacije to vrati kroz ovaj sistem što radimo, tehnoloških parkova i svih tih modela novih. Znači Srbija se diže. I to intenzivno se diže. Završava se tehnološki park naučni u Novom Sadu. Sve više kompanija je prisutno. U IT-u smo već postali vidljivi. Tako da, sve što dizajniramo je značajno. Čak jedan naš kolega, novinar, posjetio je Ruandu. Posle tih katastrofa, ratova, masakra. I Ruanda sada postaje jedna od najrazvijenijih zemalja u Africi i oslanja se isključivo na IT sektor. Evo, kad je Ruanda to uspela, moramo i mi, i zato je naš IT sektor već dostigao izvoz kao poljoprivreda. Dakle, evo ja primam danas delegaciju Gane.
pre neki dan sam primio Liberije, pre mesec dana Burundija. I kad ljudi ne znaju... Šta se u takvim zemljama... Ljudi misle da to sada, kao nekad samo Brazil zna da igra futbol, sad svi igraju futbol. Svi su shvatili da od vrhunskog obrazovanja mogu da naprave bolji život. Koreja shvatila, mnogi, mnogi drugi. Ali ono što je jako bitno, mnogi od njih znaju da su nekada ovde u Srbiji dobijali u Beogradu, pri Univerzitetu u Beogradskom, izuzetno kvalitetno znanje. I evo nas i neki dan su bili Libijci. I mnogi su školovali. Hoće da ponovo se školuju. I za inženjere. Inženjerski deo im je najzanimljiviji, medicinski. Nas sad Libija zove da im radimo tehnološki park kao Zvezdara. Znači da vrate do 5000 studenta. Znači mi smo intenzivni u tim procesima, tako da ćemo ići na formiranje obrazovnih atašea. Određenim zemljama i u pregovorima smo u nekim ciljnim regionima koji su nama jako značajni. Tako da sam ja sasvim sticajem okolnosti vrlo upoznan šta se radi na polju obrazovanja u celom svetu. Jer evo, recimo ranije kad su naši političari odlazili po raznim afričkim, azijskim zemljama i u arapskom svetu i uvijek su iznenadili kad je čuveni ministar sa školu u Beogradu. Da ne govorimo o lekarima, o ljudima, bilo koje profesije, svi su govorili sa nostalgijom o Beogradu. Mi moramo se vratiti da ponovo bude Beograd taj centar gde će ljudi dolaziti. Ovog puta i naravno imamo da ponudimo što što je u Novom Sadu, pa pomalo u Nišu i Kragujevcu i mi smo napravili katalog Studiraj u Srbiji koji predstavlja sada 24 programa nastave na engleskom. Sa Libijom i drugim zemljima oni idu i na učenje srpskog godinu dana da bi nastavu pratili na srpskom. Pokrećemo i već je formiran tim međuministarski na vladi, ministar trgovine, turizma i telekomunikacije, ministar kulturi, informisanje i ja, gde sam ja zadužen da radimo novi zakon o Sremskim Karlovcima. Čuli ste o toj priči. Postoji ideja da to postane kao naš Oxford, Cambridge? Tako, upravo zakon se prvo donosi, lek specijalis o tome, pa onda se formira veliki tim koji će krenuti da koristi postojeće resurse zajedno sa Pravoslavnom crkvom. Tu ima negde preko 10 kvadrata slobodnog prostora gde bi crkva ušla u projekat. Ali imamo i nekoliko investicionih fondova iz Emirata i drugih zemalja koji bi s nama kroz javno-privatno krenuli da rade. Kao što i Cambridge, imate staru jezgru, idite na periferiju, imate nove zgrade, nove kampuse, nove laboratorije i tako dalje. Tako da je to nešto što mi intenzivno sada protažiramo i to će javnost biti upoznata negde oko nove godine, će biti zakon o Skupštini već. Evo da pričamo ponovo o prvacima, petacima i srednjoškolcima i da kažemo za 22 predmeta u ponudi je 286 novih udžbenika. Rokovi su bili kraći nego ikada. Uspeli ste da pošaljate i primedbe nekim izdavačima, da se neke eventualne greške isprave. Da li ste dobili povratne reakcije? Ovde u novinama danas kaže 20 predmeta, 283 udžbenika. To je tako u celoj Evropi. To je nešto što je doneto još 2015. godine, a to je liberalizacija tržišta udžbenika. Je to obaveza bila Srbije? Pa jest, obaveza Srbije. Mi smo u mnogim obavezama kad smo pristupili ka EU. To nema govora. Znači, tržište... Ne, najveći naš izdavač je jedna slovenačka, nemačka firma. Pa nema... Da je školska knjiga iz Zagreba, da naš zavod za udžbenike nema nikakve privilegije. Pričali smo prošli put ovde kod vas studija. Šta bi falilo da je zavod postavljena sjajna kompanija koja da to ima pravo radi i u Mađarskoj i da je god drugo? Otimanje tržišta... Uvijek ima neke klauzule da naš zavod ne može. Ma ne, ne može. Klauzula je da zavod ne može imati monopol, niti bilo ko drugi. Tome je samo cak. Znači, ta velika kompanija pokriva 12 država, ali recimo izgubila je monopol sad u Turskoj. I to je zanimljivo. Tako da imate da je to tržište vrlo, vrlo živo pokretljivo. Uvođenjem digitalnih udžbenika, što smo mi uradili u ekspresnom roku, zašto smo sve stalno žurili? Zato što škola uvijek ima 1. septembar. Ako ne uradite dobar zalet, vi opet gubite godinu dana. I stalno se gube godine i godine. To je kod nas postalo već hronično. Ja sam imao obrnuti način rada da sve stegnemo do pucanja da stignemo. I uglavnom stignemo. Tako da je to bitna promjena. Evo, 10 dana pre polaska u školu. To je panika sa udžbenicima. Da li su stigli novi? Da li nisu? Oko toga roditelji... Sve će biti na svom mestu bez panike, jer se radi 2000 digitalnih učionica i obuke nastavnika su počele. Znači, mi smo zakoračili u ozbiljne reforme obrazovanja. Sad, godinama smo kukali što ih nema, a kad dođe onda, a zašto su ovako? Ali uvedene su neke novine i prošle godine vezano za elektronske dnevnike, je li tako? To je zaživelo i kako će biti od ove godine? Zaživelo isto brže nego što smo očekivali. Kako je to u regionu? Pa mi smo, recimo, Hrvati su 4,5 godine radili, imaju 60% škola, odnosno našu populaciju, manji su. I uzeli su mnogo evropskih para. Mi smo to sa smešnim parama prve godine došli na 500 škola.
I ove godine smo opredelili sredstva i preko budžeta da se urade svih ostalih 1200 škola. Znači, mi će biti škola država koja je za dve godine uvela potpunosti elektronski dnevnik. Kao jedan kvalitet jeste ova brzina unošenja podataka, smanje administracije, obaveštenje roditelja, manje gubljenja časova, što su sve benefiti. Ali drugi sad nivo benefita počinjemo sa 100 škola, znači projekat koji će biti kao pilot analitika. Šta vi dobijate iz e-dnevnika? I možete jako brzo proveriti svaku tematsku oblast koju deca sad radi u Srbiji, iz bilo kog uzrasta, iz bilo kog predmeta. Time što ćete jako brzo dati test, znati samo informativno šta je ko gde uradio i vidjeti gde su vam šuplje stanice. Na tim mestima organizujemo dodatne obuke nastavnika. Uvijek je prvo karikci nastavnik da bi dobio obuku, pa onda provera znanje kod deca. Da li su se nastavnici navikli na ove dnevnike? Jesu. Nastavnici zaista prvo koji su imali problem, sada sami kažu duplo i manje vremena treba. Znači, svugde prvo naiđete na otpor, pa onda kad malo ljudi sagledaju, tako je. Ali mislim da... Žale se roditelji da oni ne mogu elektronski da uđu u rezultate svoje dece, jer kaže nepovredivost dece, kao oni imaju pravo i roditelji nemaju pravo da provere. Da znaju ocene, ali? Da, da. I ja nikom i to pravo oduzeti. Ne znam. Jel ima? Ima, žale. Mogu da se žale, ja sam pre na Irinom stanovištu da je to pravo roditelja da bi uticao i tako. Ne, ovdje treba prema klinicima i celoj priči dobronamerno. Ljudi, šta je ocena? To je samo trenutno stanje, preseg nečega što on radio. I to je samo signal šta trebamo da uradimo dalje. Da kažemo, bravo, majstor je super, si ovo radio, e, aj možda doradi. Može dete da ode u školu i kaže, zabranjuje se... Ne može, znaš šta može. Može onaj dio... Majci i ocu... Ali može ko moje dete što kad dođe iz škole kaže, da mogu moliti ocenu, ti kažem sutra. E, ali evo što, to je fora. Znači, imaju klinici parlamenti. Oni mogu ladno da se dogovore sa psihologom, što je po meni krajnje simpatično, da kažu dajte mi 48 sati rok popravlja. I to je fenomeno. Znači onda je to delovalo. Moja je začetnik te ideje očigledno bila. Dobro, klinici su uvek, to kaže, onako inteligentni i da probaju. Znači roditelji imaju pravo da u svakom trenutku... S tim što ja savjetujem roditelja, provere kako uče njihova deca. Mi smo bili sistem koji je dugo samo egzistirao na tome ocene. Šta ćemo kad dođemo do eksterne ocene 20. godine i neutralne mature, šta ćemo onda? Da vidjet ćemo da je znanje nešto što je samo ispred ocene i što moramo da jurimo znanje. I to je upravo ovo sistem koje mi dizajniramo. Znači, kakve veze ima da ja u aplikaciji mobilno vidim šta mi ima ocene, ako ja ne znam šta stoji iza toga i šta ćemo da uradimo da bi to došlo na taj nivo. Pa da primenimo stečeno znanje, pa da neko neutralno to eksterno oceni, onda znamo da vredi. Ali često bude u raskoraku i u životu i u školi znanje i ocena. Često nekad... Epa, neće biti kad je eksterna ocena. Zadatak nastavnika se menja. Vi sada kao profesor prognozirate ocenu vaših kandidata. Znajući sve njihove sposobnosti i mi radimo jedan model koji zaista će biti uzoran i čak u Evropi. A to je da se na dve godine rade nacionalna testiranja, da školski psiholozi i pedagozi imaju portfolio, znači svakog deteta od onog prvog testa, kroz ove nakon svake dve godine preseka stanja i praćenja bazične sposobnosti učenika. Vi mu vodite karijeru u stvari. I kad dođemo do završnog ispita, vi znate, vaše dete je sjajno u nekom verbalnom faktoru, bit će dobar lingvista, novina, šta god, pa ne očekujete da bude sad i baš genij za matematiku ako nije. Nekom ide sve, neko je renesansna osoba. Ali to je ona prava priča. Onda dete zaista ulazi... Obično, deca koja su talentovana za sve, nisu talentovana ni za šta. Često bude, slažem se. Budi to, pa onda imaju teškoće da odluče životu šta, jer sve im je... Jer kaže, ne znam šta bih. Ali uloga je škola i porodice da o tome zajedno brinu. Znate, ne da brine samo roditelj, ne samo škola bude tu pasivna. Upravo kad ga od 6-7 godina počnemo da vodimo kroz sistem obrazovanja, znamo sve o njem. I onda ga usmeramo tamo gde ima mesto. Pričat ćemo i u krajevima Srbije gde su škole razuđene. Krećete sa idejom spajanja. Nije to ideja, to je samo posljedica. Ideja je da se uradi nova mreža. Ona je već urađena akt u mreži. Mreža je bila, pričali smo i Daret kod vas ovde emisiji, još o Tita. Vi ste imali da je privreda tada odgovarala nekim potrebama. Ovde ste imali Novi Beograd, Zemu, silne fabrike koje rade mašinske, mnogo mašinskih škola. Nemate ni 10% toga, a taj isti broj škola takvih imate. Imate da se populacija menja. Da sve, recimo, od Vojvodine pobežu Novi Sad. Znači, sve manji gradovi, tip Apatin i drugi slični veličina, se smanjuju. A imate, recimo, da u jednom delu grada tehničku školu sa 700 đaka i drugu tehničku sa 4 đaka. Ova nema ni šupu od radionica, ova ima sve najsavremenije uslove učenja rada. Znači, ova škola postoji samo da bi još jedan direktor postojao.
Znači, ništa njemu ne fali da uđe u profesuru, ovo odeljenje se sve nastavnicima prebacao van. A zgradu damo vrtićima i sve ono drugo što treba. Ne, ajde da pravimo da novu, da damo 5 miliona. Pa ja pokušam da budem efikasni. Mi sačekamo da padne krov, da ostane škola bez prozora. Ne damo više ni to. Mi smo daći mi taj podatak, neki dan sam dobio to, čekam podatke lokalnih samouprava. Samo iz republičkih fondova. Preko kancelarije koja nama zvrši. A to su lepe zgrade, tu može ko zna šta da bude. Mi smo 870 objekata školskih uradili za 2 godine. Preko 11,3 milijarde dinara. To su ljudi pare koje nisu ni u zlatno doba 70 i 80 davne za škole. Znači, to su škole gde su samo zidovi ostali. Znači, sva instalacija, znači, izolacije sade nove, krovovi novi, sale renoviraju. Ja sad ne znam gde ću pred 1. septembra šta da otvorimo sve što je napravljeno. Zaista kažem, znači to je jedna mala renesansa školstva u tom delu. A onda imate planinska područja gde je već napušteno. Imamo stotine škola koje su prazne zgrade. E sad o tom resursu treba da brinemo. Ali imamo i strategiju koja kaže... Ali recimo u tim praznim zgradama mogu bi nešto da se pokrene, da nešto ljudi rade, a ne da stoje tako... Mi smo prvo radili pre 6 meseci, postavili smo lokalni samoupravi da oni predlože što bi ja predlagao negde na Zlataru šta da se radi. Nama planinski savezi, razno razne udruženja šalju isto pozive. Mogu za turizam da se koriste. Turizam, đački, vrtići, hoteli. Pa ja sam išao do Bugara. Starački domovi. Do Bugari su to jedan projekat evropskih para. Uzeli su to napravili ljudi da ne verujete kako to izgleda. Sutradan, kada ta populacija koja tu živi se zaposli tu, nema šanse da ostane da stvori porodicu da se ponovo pokrene ciklus škola na to mesto. Ovako su bile predrasude. Ostaćemo bez sela, ostaće nam zadnji učitelj. A on kad ode, to dete stvarno će dote. Onda zar nije pametnije da sva ta deca budu u jednoj većoj sredini gde mogu da rade, da produžimo taj radni dan ono do 4:30, da deca znači imaju i informatiku, i jezike strane, i učenje u školi, i sport, i sve drugo. I socijalizacija. I nema onda ni nasilja toliko, nema droge. Znači, to je strategija i predvidela. Niko nije uradio. Mi ćemo sad početi nekoliko velikih gradskih škola, jer imamo unutra učionice koje su 90 kvadrata, kad je bilo 35-6 đaka, sad ih je 25-6. Znači, samo pomeranje zidova mi dobijamo strukturu za jednosmenski rad. I idemo da, znači, očuvamo ljudski kadar, da porodici pomognemo da se bave svojim poslom, su deca na sigurno mesto. I to je nova strategija koja se piše od 2030. godine i počet će na tome svemu da se radi. Ja sam zatisio strategiju koja je samo jedno mrtvo slovo na papiru. I sad krećete da popravljate sve ove stvari od prostora do ljudi, do programa i svega ostalog. Ali teško ono ministru koji bi želeo da u svom resoru nešto promeni. Jer ljudi računaju da se ništa ne menja, da se izdrži mandat. A mora neko i da bude dosadan, je stalno nešto zakuhava i da petlja. Ja imam tu takvu narav da mi se to stalno dešava. Mi imamo u zakonu ovom jedan fantastično dve stvari. Jedna je autonomija svake ustanove, a druga je model ustanova. Od modela ustanova imate pravo da kažete u ovoj školi mi ćemo taj deo turizma isto odeljenje. Mi ćemo da napravimo to i to. Mi ćemo napraviti saobraćajni centar. Doći na druge škole da vidi šta ste vi uradili. Mi ćemo takve škole stimulisati. Jer ide zakon o platama u javnom sektoru i ti ljudi koji to rade će dobijati kategorije. I sad idemo na to da se negde 25% ljudi u sistemu već do 2019. znači da uđu u budžet, prepoznaju kao kvalitetni nastavnici, kriterijumi postoje i da lepo oni postanu već prvokategornici. Da vidite kako će ta motivacija kod njih da stvori, jer bez toga nemate reformu. Biće stalno nisam dovoljno plaćen, nisam dovoljno uvažen. Evo i to sad radimo. Ali evo, recimo, poslednjih 15-20 godina svake početak školske godine bio u znaku štrajkova. Ministri su išli da smiruju štrajkove, neki su poliveni vodom. Šta je sve bilo sa tvojim prethodnicima, sve znaš. A mi na dnevnom nivou imamo dogovore, sastanke. Naravno da sindikat uvijek ima i svoju misiju kad nešto hoće članstvo da se obrate, uvijek je to ono, da kažu, malo drugim jezikom. Ali bazično nemamo ni suglasice. Znači, oni znaju da ja brinem o tome da se njihov status u društvu popravi. Ali istovremeno nagovaram da to ne mu se desi samo po sebi. Da oni svojim radom, doprinosom, vidljivim kvalitetom to mogu da nametnu zajedno sa mnom. I mislim da ih polako ubeđujemo u tu kategoriju. Kako predlog platnih grupa i razreda utiče na prosvetare? Traje još, jer su tu bile neke zamisli da mi smo veliki sistem. Pa jeste, kod nas imate od spremačice u vrtiću do specijaliste, ne znam, doktor nauka, rektora i tako dalje. To je od 1 do 12, znači raspon. Tu su kategorije, znači, sada simptomatične, zato što najveći broj zaposlenih je u nastavi osnovnih i srednjih škola koji imaju osnovne studije. Znači, pa onda imate master, pa tako dalje. E sad, kako to nivelisati? Jer matrica s kojom se ulazi uzima zatečeno stanje. Ima princip da ne može da padne plata, nikome može da samo raste.
Onda imate da je u sistemu, recimo, ta isti nastavnik negde imao otežane uslove, pa je već bio kategorisan više. U radu sa decom sa posebnim potrebama, rad u selu gde su više onih odeljenja istovremeno i tako dalje. E sad tu treba priču odmaći po tim bazičnim kriterijima, a mnogo su važni kriterijumi kvaliteta. I tu sad ostaje da se usaglašavamo na nivu vlade, jer je potrebno da sve to što prosveta vidi kao pravdu ili nepravdu, poredi sa socijalom, sa zdravstvom, sa svima, jer prvi put sedaju svi za isti sto. Da ne može da bude priča, pa mi hoćemo da budemo ko lekari, specijalisti. Pa ne možemo da budemo, i su duže se školovali. Ali dobar profesor, recimo matematičke gimnazije, koja osvaja neka međunarodna takmičenja, on će platom moći, ako ode u četvrtu kategoriju, kvalitetom, da bude u rangu rednog profesora univerziteta, što nikad nije bilo. Znači, tako da ostavljam taj neki raspon. Naša matematička gimnazija simbol. Uzimam je za primjer, naravno. Ali dobro, svi znaju. Da, ali govorimo i to. Evo mi sada u novom zakonu ćemo u stvari izmenama dati predlog da Skupština usvoji da Beogradski univerzitet bude nacionalno značajan. Jer je za studije stranaca i tako dalje, to postoji u svetu. I taj rang Beogradski osnovi, Novosadski, Prištinski, Skopski, Sarajevski, znači on je matica, znači kvaliteta je bio celog veka. Tako da je to isto značajna kategorija. Niz novina ima. Mi zaista, znači, imamo vrlo intenzivan tim koji stalno radi na novinama i to je ono što su već i sad zakonske obaveze. Ali evo, recimo, mnogi naši ljudi koji su odlazili u inostranstvo, radili na najprestižnijim univerzitetima, imali su problem kad se vraćaju u Srbiju i oko nostrifikacije diploma. Recimo, to košta prvo mnogo. Imamo jednu paradoksalnu situaciju da ljudi koji su završili Yale, Princeton, Harvard, praktično ovdje ne mogu ni da dobiju posao. Evo, imali smo situaciju jednog mog prijatelja koji je doktorirao na London School of Economics, koji je 6 godina bio na postdoktorskim studijama na Harvardu. Došao ovdje, nisu ga prihvatili za profesora, kaže, nema on iskustva sa... A zato što nisu neke stvari rađene godinama. Mi smo pa posljednji zakon... Mi što budemo srećni da dođe školovan čovjek da nam prenese neko znanje. Evo ovako, dve stvari treba se desiti. Jedna se već desila, druga se dešava. Jedna je stvar da smo doneli posle 12 godina zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija. To je nedostajalo. Po nekoj dalje agendi, do 2020. bi treba se formiti agencija. Mi ćemo formirati do novembra. Znači, ja sam iskuku izmolio i sastav financija da su to stvari nama pozemljene pare iz 19. Našli mi prostor mjesto država za agenciju u okviru nekih naših prostora i mi ćemo brzinom, što kaže nekom, od 3 meseca formirati ono što 2 godine se formira. To je agencija za nacionalni okvir kvalifikacija, koja sada nema 5 ljudi, pa sad i koliko god bili lenji i ništavni, nekada i ne mogu da stignu. To je taj ENIC-NARIC centar. Ali s druge strane sad imate odmah 30 ljudi koji radi u agenciji. Znači imate druge standarde. I taj zakon je bio nužan za to. I formiranje agencije i nezavisno telo. Potpuno nezavisna priča. Druga stvar je upravo ono što je radio naš ekonomski fakultet. Sa pomenutom Londonskom školom ekonomije ima dobar ugovor o napredovanju u nastavi. Mi sada radimo... Na ekonomiji čak ima i udžbenici sa Harvarda gde oni deca uče. To su radila jedan malo brojni broj naših fakulteta. Mi sad radimo nove indikatore kvaliteta u visokom koji će prepoznati strano evaluaciju, znači upravo sa tih univerziteta broj 1, poslodavce kao neko ko će reći da li je vaša diploma bila valjana ili nije, i studenti rade novi zakon studentskog organizovanja da budu oni vidljivi. Tako da je to sve nedostajalo ovde. I to je nešto što smo imali kroz nekakve komisije, činimo zakonsku formu. Mi sad gledamo da to negde do nove godine bude upakon, imamo i evropsku obavezu za to. Imamo loš izveštaj o tome. Bili su napadi na privatne univerzitete, velike afere, o važnim diplomama. Mi smo to stavili ad acta. Prvo što sam ja poslao akt, pre 15 dana se gase sve na kreditno odjeljenje po celoj Srbiji. Čija da su? Privatna država. Visoke škole, fakulteti. I to sam dao rok do 1. septembra. Ne bude li da 2 miliona kazna po ustanovi, 200 po poslodavcu, znači rukovodiocu, sljedeća karika je da u toku 10 dana to urade. Da ugase sami. Ako ne, ide uzimanje komplete licence. Od toga nema gorega. Znači, stavio sam prst u oko za nešto što nije niko obraćao pažnju. Vi odete u kafanu na vrh planine i imate isto odeljenje. Bez ikakve akreditacije. I šta tamo? Znači, šta? Dajete vrhunsku nastavu. Ja ne razumem šta. Šta se tamo dešava? Šta se tamo dešava? Znači, to je ta stvar. Sad može i privatni univerzitet po ovom kriterijumu standarda kvalitete, indikatore koje sam malo pripomenuo. Zašto poslodavac ne kaže, pa ja sam to privatno dobijam najbolji kadar? A mi to objavljujemo i premo rang liste i onda vi sutra kad neko upisuje vaš, ajde vidimo šta je u zelenom, recimo, da kažem, do zelenom polju su oni prestižni, najbolji, ne čeka se poslije, tako dalje. Ajde žuti su još nešto prelazno perspektivni, tu i tamo ne čeka se dugo, crveno. Što bi upisao nešto što je u crvenom? Ali tamo budu svi državni i svi privatni. Znači, o tome se radi. Znači, nije bilo rangiranja,
Ulepšavanje stvarnosti je nama tradicionalno najbolja kategorija. I kroz ocene, i kroz diplome. Ali imamo jednu situaciju da su... A inače, te doktorate smo dešifrovali. To je sada ušlo u izmenu zakona isto, jer to je jedna loša situacija po državu. 10.000 ljudi bi se našlo u lošem stanju. Jer je to jedan formalni razlog bio. Niste imali pre Bolonje da idete na redovne studije i magistarske studije. Nije bilo doktorskih studija, nego završite magistarske, izaberete tezu, imate visok prosek i mentora, onda ga branite. E, posle toga uvedene doktorske studije. Trebalo je da formalno fakulteti, svi državni privatni, tad ponesu zahtev za doktorske studije ili magistarske. 80% nije. I državnih i privatnih. E onda ovo telo koje je napravilo ovu lošu priču sa diplomama, oni puste buvu u svom izlasku da je to 20 u naši da nemaju. Pa ne 20, 120. E onda koji bi to sad išli, vi ste dve akreditacije imali fakulteta gde vam niko nije reč rekao, to je formalno pravni razlog bio. Znači sva ministarstva od 2006. su pravile takve greške da to ne vide. Pa ne, nego ne mogu neki retroaktivni zakon. Pa ne može ni to. Vi sad treba da ugrozite 10.000 ljudi. Pa bivši rektor Kovačević, koji je član Nacionalnog saveta za visoko školstvo, isto kaže. To je jedno tehničko, pravno, formalno pitanje podignuto na nivo ekscesa. Često imamo u ovim tabloidima situacije, recimo, gde su neki interesi ugroženi i oni organizuju kampanju ili na neke ministre ili na neke škole gde neko hoće da istisne nekoga ko ima najviše upisanih. Tu, recimo, nema milosti među privatnim univerzitetima, jer ako ne upišu dovoljno, oni mogu da se gase. Osim ako me predsednik ili premijerka ne povuku i kažu ajde dosta, pa neko drugi da ovo radi, ja neću stati sigurno. Znači, što se mene tiče, ja sam pokrenuo pitanje reforme visokog obrazovanja kroz visoke strukovne škole. Zakon je predvideo pre godinu dana formiranje akademija za laičko objašnjenje. To recimo, sad je to bila tema ovih meseci. U 10 rečenica ćete dobiti. Visoka poslovna škola je napadnuta. Ma nije napadnuta, evo gledajte ovako, našla se u staciju koja je trebala se naći. I ona naći se i druge. Bez pretnje. Znači, imate fakultete i dekane. Iznad njih imate skup, imate rektora. Znači, kontrola svih dešavanja je na više nivoa, što je logično. Strukovne škole su visoke u smislu da se štite autonomijom. Imaju savete da je država 15% vidljiva samo. A nemaju ni rektora, ni bilo kog i ministar ne sme da ih dira. I šta ćemo onda? Sve što je oni zarade je njihovo. Ili ga oni plasiraju kako hoće. Pa nije to tako zamišljeno. Evo daću vam drugi primjer. Starije od njih, univerziteta su najbolji instituti. Mihajlo Pupin institut. Samo 5% dobija sredstava od države. Država ga osnovala. 95% sam prihode. I 35 miliona evra vrati u budžet Republike Srbije svake godine. Institut za povrtarstvo i ratarstvo, Institut Zemun Polje, Zemun, Novi Sad, vrate po 30 miliona evra u budžet. Ovo, da isisamo državu i da ne vratimo bele banke državi. To je bila poenta priče. E sad, šta je država mogla da smisli? Da promeni save, da ih preglasa, dovede drugi ili da napravi drugi koncept. Napravljen je drugi koncept. U tom konceptu postoje sada akademije strukovne. Pa što to znači? Kako je to promen? Ja imam strukovnu školu za pedagogiju, vi za mašinstvo, kolinica za zdravstvene i druge usluge i svi smo tu u nekom tržištu otimao se. Ja iz ovog grada idem kod tebe, isto od nje, ti kod mene i to je ludilo. Sad se pravi akademija koja pokriva teritorijalnu jednu regiju i koja pokriva slično struke. Pa imamo recimo da Srbiju kada tako preorganizujemo, dobijamo mnogo manje takvih celina, ali dobijamo predsednika akademije koji je sada na tim direktorima neko ko je u obavezi da prati. Mi u zakonu već imamo menadžera na univerzitetu i sad ga u septembru ugrađujemo i menadžera na akademiji. Znači država kao osnivač ima pravo na kontrolu para i tačke, znak uzvika, mogu na glavu da se postave, mogu da pišu o meni 5 meseci najloše to mogu. Ništa neće promeniti. To je već njihov problem. Ali evo, jednim novinama vode... Samo jednim novinama. Samo tim novinama. Evo, ja uporno me zovu da im kažem, evo, to su fakture koje su dobili od Beogradske poslovne škole, pa ima agencija koja je dobila veliki para za to isto da radi, pa u ugovoru stoji da se definiše križni štab PR-a. Mogu sve ovo da ostavim ako se zanimate za to. Mesečni prihodi, eto, to sve naravno da imam. Imam tako što sam ja uspio da presečem i da zaustavim i da tog dana postavimo tim koji je otišao tamo da stručno to obavi. Ja sam bio u Blacu i Beogradu i sada imamo potpunu kontrolu dešavanja. Ove dve ustave, pravili smo jednu akademiju, njoj će se vratno priključiti još jedna strukovna škola i to će biti dobar primer za ostale. Ja dnevno imam po 20 mailova nadmudrivanja, sindikalnih protesta, insinuacija oko ovo li onoga. Zašto vi, evo mogu i to da vam pokažem, zašto sam prvo zatečeno stanje našao 850 miliona plasiranih para? Te iste škole, plasirani. Šta znači? Ja vama ste Simpo i u stečaju se ja vam pozemim 500 miliona dinara. Kad da mi vratite? Kakva menica to pokriva?
Kakva je to menica pokrenja? Zašto će neko dati 200 miliona Kon-Tikiju? 186, izvinjam se. Kon-Tiki je propao. Kakva je menica? To je bačena para. Znate, to su onda razne ovde firme, firmice i vi napravite. To su pare koje treba budu uplaćene u budžet Srbije. Amin. I sad više to niko neće moći da radi. Država tamo ima zajedničkog menadžera, država ima kontrolu novca, a vraćamo sa pitanje kvaliteta nastave. Znači, Blace, Beogradska poslovna, ima preko 50 sudskih sporova. Ja ću sad okupiti sve te ljude, možda neko je na pravdu Boga dobio otkaz, ali gomila se tužila s državom. Koliko ćemo to da platimo? To nekoga briga. Znači, Alaj Begova slama, pa nije država ga osnovala. Može svako i dotična gospoda na livadu i da naprave svoju ustanovu i da rade šta hoće. Znači, prvi put vlast ne dozvoljava to. Ne može, ni privatni, ni vi da radi šta hoće. Inače, ista škola, pomenuta, ima 27 istornih odeljenja, od čega su samo 3 legalna. 24 su nelegalna. Šta ćemo s time? Ali oni kažu da se vodi kampanja protiv njih, neko hoće da uzme njihove đake, studente. Znate zašto neće niko? Zato što će ista sudbina sve da zasjeti istovremeno. Znači, ja znam za jadac. Znači, sad, pitao sam, ja sam izučavao to godinu dan. Šta će u Blacu studenti iz Beograda, Niša, Kragujevca, kad sve te škole postoji u tim gradovima? Šta Blace su egzotično mesto za studiranje? Piše tamo Toplički, Kembridž. Nije nego, a govori se da je to zbog Kosova. To se govori zato, a na Kosovo imao Leposević takav škola. Zašto? Da su to istorena odeljenja sa Kosova. To je škola koja je došla sa Kosova polja kao pedagoška. A šta sad, otkud je ekonomska? Pošto pedagoška nema pare. Evo imamo još malo vremena. Znači, sve to su poznati trikovi. Šta je tu problem? Mi dve stvari pokušamo da rešimo ovde, a to je loš kvalitet, time što ćemo ući u strukturu ko tamo predaje. Ako ste pri visokom obrazovanju, vi imate u statutu obavezu imenovanja u zvanje kao na fakultetima. A ovde možete da i to probučete. Onda vamo gubite mlade doktorante, beže u beli svet, a ovamo predaje kome vi dilujete. Evo i to ćemo da obavestimo javnost. To je svrha. Znači, taj kvalitet nema... A govori se da na prijatelju universitetima može da bude profesor svakog ko dovede dovoljno studenta. Neće moći, pošto se svima istovremeno radi promjena paradigme. Ako neko angažuje, nabavi 100 studenta na nekom prijatelju universitetu, odmah postaje profesor. A taj što obećao ti 100 studenta, šta im je obećao? Karamele, mermelade, šta postoje u stojima? Ne znam ja šta je on. Ili donesi indeks gore pa se vrati i stići ti poštama. Znamo sve viceve koji idu po čaši. Eto, to će da stane. Zašto? Zato što ćemo da vežemo visoke strukovne sa univerzitetom i sa poslodavcima i privredom. Ali možda i ovo... I samo da kažem još jednu misl. U Kanadi, u Grčkoj, gde god otišli, 40% prihoda strukovna škola mora sama da ostvari da bi država doplatila. To je praktično da ima u dužu. Jer ako je ne prepoznaje poslodavac, država da je prepoznaje, onda je višak delova. Jer ona je direktno smišljena za vezu sa tržištem. I to je ono što treba. Međutim, ima tu, da vam odmah kažem, da izvinu ljudi kad pričamo o tome, fenomenalne škole u oblasti tehnike, raznih drugih oblasti, koje su vrlo inovativne i sjajno rade. Evo njima prilike da napreduju. Poboljšamo kvalitet nastave, poboljšamo vidljivost diploma, vezujemo za poslodavce i za univerzitet. Evo, to je bila namera. Ali evo, imamo jedan slučaj, recimo, ranije, kad je u onoj Jugoslaviji, na primjer, mi smo, pored fakulteta, imali neki drugi fakultet i gledali smo ga s podcenjivanjem, na primjer, FON. To je tada bilo za poslovođe u Rakovici, za tako neka... U Rakovici nastav. Da, i mi smo se podcenjivali. Sad je FON jedan od najprestižnijih univerziteta u Beogradu. Više nego ovi klasični. Jer je shvatio novo vreme i prilagodio se tom novom vremenu. Ja znam FON kad je bio u Rakovici, ja znam FON kad je napravio ekspanziju. Znači, samo zavise od menadžera, odnosno bivših dekana FON-a. I oni su napravili dobru karijeru. Pokojni Todorović, ministar i Đoka Malešić i mnogi drugi su tu napravili zaista odličnu priču. Mi to pokušamo da odemo s ovim strukovnim školama. Među njima sjajni škola. Ne bih sada nabrajam, ali zaista da se ne vređaju. Znači, može da se napravi... Ja nisam vaše studiju ni ime rekao, ni novine, ni agencije, ni bilo čije. Ja ću to dati da se objavi javno na sajtu ministarstva da ne bude zabune. I kad ugovori, koliko para i zašta para i tako. Znači, nije to nikakva fraza, a mene neko proziva, ja tu sam nisam i dao. Pa zato što ne želim da pravimo od toga dalje karijeru. Želim da se ta priča zaustavi i da se gleda napred, da se ta priča pokrene u napred. I što bi mladi ljudi išli da završe tako nešto? Gde će radi s tim? Evo, tu nam je 1. septembar, samo što nije, svi smo spremni. Hoću da vas pitam, pričam ovog jutra, često ovako u razgovoru se kaže nemaju više autoritet nastavnici, učitelji kao što je nekad bilo. Vi ste neko ko putuje u Srbiji, razgovara i živa reč je negde najbitnije. Kakav je vaš utisak uopšte? Da li u školi su profesori autoritet kao što bi trebalo da bude? To je uvek najsloženije pitanje za odgovor, zato što ja lično mislim i uvek kažem da je najteži deo posla ta vaspitna funkcija škole. To je najteži deo posla. Nekako zbog nemaštine i zbog nekog besa se govorilo
pa nisam ja plaćao čak to ni da radim. Znači, porodica to ni rade. Mi dizajniramo ponovo sistem, ja nikad nisam navikao da improvizujem. Nego svaku stvar iskopaš duboke temelje, pa praviš nešto da bar ostane da valja, ako liči. Tako da pravimo nove savete roditelji kroz vrednovanje škola. Znači, taj etos koji podrazumeva i to da li je škola puna grafita, da li imaju te đačke uniforme, da li imaju školske vrt, da li imaju đačku zadrugu, to će vrednovati mnogo značajnije snagu škole i njene spoljne financije. A to je onaj primjer zašto neko nastavnika djecu uvažavaju, ne pa pitajte svoje djecu. Zato što on ima dobar odnos s njima, zato što on insistira na tome, na nekom redu, odnosu, znači vole stroge i pravične, sigurno, i to zavisi od čovjeka. Ako nastavničko veće na tome insistira, to je preduniverzitetski deo, znači osnovne i srednje škole, da se to dešava, da svi dežurni na odmoru kažu ne može tamo, neki ide cveće, kao u kući kad kažete ne, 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 ili radite sa njima, decom se morate baviti. Znači, vaspitna funkcija škole sa porodicom je nešto što je za mene najveći izazov i mislim da ako tu uspemo da vratimo ono što je nekada bilo i tu bi bio presrećan, ali se nekako tuđilo. Ranije kad škola zove roditelja mu kaže da nešto nije uradio, ovaj ga odere kući ili bar šta ga izgradi. Sad dođe ta isti roditelj pa napada pola škole. A gdje, a djeca mogu da tuže roditelje u Strasbourg? A to pa posebno. A mogu, to su radili bez mene, Marću. Ali evo, Irina, da li veću tremu od početka školske godine imaju roditelji ili djeca? Roditelji. Pa roditelji, apsolutno, tu nema dileme. Djeca vole vide društvo, početak septembra nije nešto tvrdo vreme. Znate šta, ja razumijem roditeljski strah iz onoga dela da mu dete bude uspješno napraviti neku karijeru. Sve vreme to ima. Moraju da postoje priču drugačije. Da mi dete bude dobar čovjek. To je da bude najvažnija kategorija. I drugo, da počnu da veruju sistemu koji se stvarno reformiše i da imaju bolji odnos sa školom. I da bude srećno u školi. Tačno. Biće srećno ako uče ono što voli. Ako vi relativizujete i ako od toga ne zavisi upis. Zašto smo u gimnaziju, ona je reformisana, uveli izborne programe. Jer eto, gimnazija stoji tako kao neka klasična škola, super nam je, ali nikako da poraste. Izborni programi daju detetu za pravo da proba sebe negdje. Ne da mu vi kažete, evo probaj sad građansko ili sad ovo. Proba ekologiju sam, vidi zbog društva. Pa će dodan ekonomiju, pa mu se činilo bolje. Već od treće godine srednje škole oni postaju mnogo zreliji. Onda oni već brinu o karijeri, već imaju izborne programe. I pravimo takve situacije da veza, da vaše dete i dok je u srednjoj školi ode, obiđe proizvodne procese, vide kompanije, dobiju neke ideje u životu. I za kraj, ministre, poruka za sve. Pa mislim da nas čeka zaista jedna lepa školska godina, reformisana, dobra. Mi ćemo insistirati na toj priči o etosu, o modelu škola, davati nove primere, posticati da se sve ovo desi od digitalizacije do svega, a svojim kolegama da se izborimo za ovaj status koji smo dugo čekali i da oni dobiju tu neku spoljašnju motivaciju da to ide bolje. Hvala vam najlepše na gostovanju u našem jutarnjem programu.